Zato smo predložili da počevši od oktobra plate u obrazovanju se povećaju za 2%. U aprilu sledeće godine još dodatnih 2%. To je nešto što smo predložili sindikatima uz molbu da to razmotre, uz saznanje da to sasvim sigurno nije dovoljno imajući u vidu tešku materijalnu poziciju svih ljudi danas u Srbiji, ali to je maksimalno što možemo da uradimo danas imajući u vidu tešku materijalnu situaciju u budžetu Republike Srbije. To propadanje ili zaostajanje prosvete u odnosu na ostale delatnosti se nastavlja, te prema tome nije to bio jedini razlog, ali mi ćemo održati u ponedeljak štrajk upozorenja gde ćemo upoznati i našu, dakle, prosvetnu javnost i širu javnost sa svim onim što se događa u obrazovanju Srbije i moramo naći načina da sve ovo sprečimo.